Poštovani predstavnici medija, poštovani građani Srbije koji pratite u direktnom prenosu ovo obraćanje ujedinjene opozicije u Domu Narodne skupštine Republike Srbije u Beogradu. Situacija je veoma alarmantna. Imamo tri oblika nasilja i agresije vladajuće većine u Srbiji protiv svakoga ko drugačije misli, bilo da je političar, intelektualac, sportista, privrednik. Imamo situaciju da se ukidaju izložbe karikatura, da se ukidaju pozorišne predstave, da se premlaćuju i pokušavaju ubistva lidera opozicije. I na kraju, posle svog tog i verbalnog i fizičkog nasilja protiv svakoga ko drugačije misli, imamo i parlamentarno nasilje protiv kompletne opozicije ovde u Narodnoj skupštini Republike Srbije, gde nam se zabranjuje da govorimo i gde se sprečava rasprava o najvažnijim temama u Srbiji danas i o predlogu zakona budžeta za sledeću godinu. Mi više to nećemo da trpimo, mi više nećemo da ćutimo. Mi ne dozvoljavamo da nas aktuelna vlast više ponižava. Što bi rekao naš narod, dozlogrdilo je, đavo je odneo šalu. Zato smo se danas i ovih dana ujedinili. Ovo je četvrti dan kako šest opozicionih poslaničkih grupa i više nezavisnih narodnih poslanika zajedno protestuju u Domu Narodne skupštine Republike Srbije. Pokrali su naše vreme za raspravu. Ukinuli su mogućnost da slobodno govorimo. Danas, mogli ste da pratite u direktnom prenosu, kada smo se javili po amandmanima na budžet, nismo mogli više da dobijemo reč zato što su ukinuli našu reč. Pre toga su tri dana raspravljali o lažnim amandmanima Srpske napredne stranke koji služe samo da bi pojeli vreme, a čak i oni ih neće glasati za sopstvene amandmane u danu za glasanje. Dokle više ovo ponižavanje, dokle više ovo brukanje i urušavanje naše Narodne skupštine. Rešili smo da kažemo dosta, rešili smo da ispravimo kičmu, rešili smo da se suprotstavimo. Svi mi ovde zajedno. Večeras će se vama obratiti, i već se obraćalo, više šefova poslaničkih grupa opozicije, ukupno šest opozicionih poslaničkih grupa. Dakle, kompletna opozicija je večeras i ovih dana zajedno. Ne računam Vojislava Šešelja, Nenada Čanka i Čedomira Jovanovića koji nisu opozicija. Svi ostali smo ujedinjeni u tome da se izborimo za smisao ovoga parlamenta. Danas u direktnom prenosu videli ste kako su nam svima podeljene opomene samo zato što smo podigli ovaj poslovnik o radu Narodne skupštine i tražili reč da ukažemo da se ovde konstantno gaze naša prava i onemogućava da se čuje glas opozicije. Onemogućeni smo da govorimo i o ceni goriva, i o ceni poljoprivrednih proizvoda, i o situaciji na Kosovu i Metohiji, i o svemu drugome što nam radi ova vlast, a posebno o nasilju, fizičkom prebijanju, kriminalu, korupciji i lopovluku. E o svemu tome moći ćete da čujete večeras od svih nas ovde. Ovo je jedan paralelni, otvoreni parlament koji mi ovde proglašavamo. Ostaćemo ovde dok vam ne ispričamo sve ono što smo bili sprečeni da ispričamo u plenumskoj sali. Na svaka dva sata držat ćemo konferencije za medije po poslaničkim grupama i moći ćete da razgovarate sa svima nama i čućete od nas sve ono što nam je bilo zabranjeno da kažemo u plenumskoj sali. Sada ćemo se obratiti i ostali šefovi ili zamenici šefova ovih šest poslaničkih grupa opozicije, a prva sledeća konferencija za koju vas pozivam biće konferencija u 19 časova, kada će se ovde kao prva poslanička grupa obratiti poslanička grupa Klub samostalnih poslanika i obratiti Marinika Tepić. A onda na svaka dva sata od 21, 23, jedan posle ponoći, tri posle ponoći ili dokad je potrebno. Vidjet ćemo dokad ima potrebe da govorimo dok ne iskažemo sve ono što su nas sprečili ova četiri dana da se čuje. Dakle, mi se odavde ne povlačimo, ovo je i naša Narodna skupština, ovo je dom građana, želimo da građani čuju ono što imamo da im kažemo, a ova bahata, kriminalna i lopovska vlast koja sedi unutra i misli da može da ugušti glas opozicije i ovaj Marijan Rističević ovde koji nam se kezi u lice, okrenite kamere da pogledate ovu facu, neće nas sprečiti da se čuje istina, da se čuje glas opozicije i da govorimo onome što su aktualne teme u Srbiji danas. Hvala svima koji će nas pratiti u vašim direktnim prenosima, na društvenim mrežama. Ovo je protest u parlamentu. Ovo je protest narodnih poslanika koji neće da trpe ponižavanje vladajuće većine.